Ministar građevinarstva Tomislav Momirović obišao je radove na petlji Hrtkovci u okviru izgradnje autoputa Ruma-Šabac i brze saobraćajnice Šabac-Loznica. On je tom prilikom istakao da je izgradnja ovog autoputa strateški važan infrastrukturni projekat u ovom delu Srbije. Cilj nam je, kako je direktor rekao, da sledeći septembar otvorimo ovaj prvi deo, da tako kažem, autoputa, da spojimo Rumu i Šabac, da otvorimo taj fantastičan most za sve Šapčane, ali i za sve građane Srbije. Da u uslovima kada je u Evropi rat, kada je energetska kriza bukvalno razdire ceo naš stari kontinent, mi uspevamo da očuvamo sve ove investicije, mi uspevamo da očuvamo sva radna mesta, mi uspevamo da održimo nisku cenu energenata za naše građane. Ukupna dužina deonice je oko 78 km, od čega je autoput Ruma-Šabac dužine 22 km, a dužina deonice Šabac-Loznica, koja će biti izgrađena u profilu brze saobraćajnice, je oko 55 km. Ono što je važno, kako je rekao, jeste da ovaj projekat teče po planu i planiranoj dinamici radova. Svaki dan ovde više od 500 radnika radi, više od 300 kamiona, bagera i drugih oblika mehanizacije, izvodi radove. I to je još jedan dokaz i sigurnost da ćemo mi održati ovaj ekonomski rast, da ćemo mi obezbediti za naše lokalne samouprave, u ovom slučaju pre svega za Šabac, novu perspektivu, još bolje uslove za kompanije, još bolje uslove za radnike, još bolje uslove za sve ljude koji koriste drumsku infrastrukturu. Otvorit ćemo jedan potpuno novi prilaz Šabcu. Sa ministrom Momirovićem u obilasku radova bili su i gradonačelnik Šapca Aleksandar Pajić, kao i direktor Koridora Srbije Aleksandar Antić. Podsetimo, komercijalni ugovor o projektovanju i izvođenju radova na autoputu Ruma-Šabac i brzoj saobraćajnici Šabac-Loznica zaključen je sa azerbejdžanskom kompanijom Azvirt. Ugovorena vrednost radova je 467,5 miliona evra.